Danas u Novom Sadu pretežno sunčano, jutarnja temperatura bila je 18 stepeni, najviša dnevna 29, duva umeren, severozapadni vetar brzinom do 6 metara u sekundi, vazdušni pritisak povišen 1015 milivara. Sutra u Novom Sadu malo da umereno oblačno vreme, jutarnja temperatura biće 15 stepeni, maksimalna dnevna do 28. Duvaće slab severozapadni vetar brzinom do 4 metra u sekundi, vazdušni pritisak povišen 1015 milibara. Narednih 5 dana u našem gradu biće promenljivo do umereno oblačno vreme, u petak će biti uslova za kišu. Temperature vazduha biće nešto niže u odnosu na prethodni period, tako da će jutarnje biti ujednačene i neće prelaziti 15 stepeni, dok će se najviše dnevne kretati od 21 u ponedeljak do 28 stepeni koliko nas očekuje sutra. Očekivana biometeorološka situacija može imati nepovoljan uticaj na hronične bolesnike, naročito astmatičare, srčane bolesnike i osobe sa varirajućim krvnim pritiskom. Glavobolja i promenljivo raspoloženje su moguće meteoropatske reakcije.